Zahvaljujem se, gospodine Orliću. Juče i danas mogli smo da čujemo od pojedinih narodnih poslanika da je Aleksandar Vučić, kao što je rekao i Goran Vesić, kriv za neuspeh projekta Zajam za privredni preporod Srbije, koji je inače raspisan 1989. godine, kada je Aleksandar Vučić bio student zajedno sa Vesićem. Juče smo mogli da čujemo kako je Aleksandar Vučić odgovoran za hiperinflaciju. Juče smo mogli da čujemo i danas smo mogli da čujemo da je Aleksandar Vučić odgovoran za ratove koji su na prostorima bivše Jugoslavije vođeni tokom 90. godina i uopšte da je Aleksandar Vučić kriv za sva zla koja su zadesila bivšu Jugoslaviju, Srbiju, građane Srbije i sve narode koji su nekada sa nama živeli u zajedničkoj državi. Zbog građana Srbije, a budući da se politikom bavim dosta dugo, neke stvari sam zapamtio iz tih 90. godina. Pa želim da podsetim građane Srbije na pojedine ministre koji su sedeli u vladama Slobodana Miloševića, a dolazili su iz redova Demokratske stranke. Da li se sećate, kolege narodni poslanici, ministra Miodraga Perišića? Ako se ne varam, bio je visoki funkcioner Demokratske stranke. Da li se sećate ministra Slobodana Radulovića? Kadar Demokratske stranke. Da li se sećate saveznog ministra za ljudska prava Momčila Grubača? Da li se sećate, seća ga se Jorgovanka, a sećamo ga se i svi mi, guvernera Narodne banke Srbije Dragutina Avramovića? Jel ga se sećate? Zašto ga spominjem? Pre nego što je formiran DOS u januaru 2000. godine, postojao je jedan drugi politički savez, prethodnica DOS-a, koji se zvao Savez za promene. Jedan od lidera Saveza za promene je bio upravo Dragutin Avramović. I ljudi koji su vodili Savez za promene su čak razmišljali da Dragutin Avramović bude kandidat za predsednika Savezne Republike Jugoslavije ispred Saveza za promene, odnosno kasnije ispred DOS-a. Međutim, evo, Marijan Rističević ga je vozio u kampanji i svedok je tih dana. Međutim, Dragutinu Avramoviću je popustilo zdravlje, pa nije mogao da bude kandidat DOS-a za predsednika Savezne Republike Jugoslavije, pa ste se onda setili da iz šešira izvučete Vojislava Koštunicu, o kome danas govorite sve najgore, a tada 2000. godine ste ga hvalili kao velikog demokratu, kao velikog reformatora, kao čoveka koji je prihvatljiv za Srbiju, kao čoveka koji je prihvatljiv za svet, kao čoveka koji će da reši zajedno sa vama iz DOS-a pitanje Kosova i Metohije, koje je demokratsko pitanje, pa će da reši pitanje Crne Gore, koje je takođe po vama demokratsko pitanje. I kako ste sva ta pitanja rešili? Tako što nema više Savezne Republike Jugoslavije, tako što više nema čak ni državne zajednice Srbija i Crna Gora, tako što ste omogućili Kosovu i Metohiji, odnosno predstavnicima Albanaca na Kosovu i Metohiji, da proglase nezavisnost 2008. godine i još ste blagoslovili tu nezavisnost tražeći, a unapred znajući da ćete dobiti savetodavno mišljenje Međunarodnog suda pravde koje će biti nepovoljno po Republiku Srbiju. I onda se pojavite u Skupštini Republike Srbije u decembru 2022. godine i pomislite da su građani Srbije oboleli od kolektivne amnezije i da su sve zaboravili i da su svi problemi počeli onoga dana kada je Aleksandar Vučić postao predsednik vlade ili kada je Aleksandar Vučić postao predsednik Republike Srbije. I stalno spominjete te 90. godine. Aleksandar Vučić je postao ministar u vladi Republike Srbije
u martu 1998. godine i bio je ministar u vladi do 24. Jorgovanka oktobra 2000. godine. Znači, bio je dve godine, nešto više od dve godine, ministar u vladi Republike Srbije u vreme kada nije bilo nikakve hiperinflacije, kada nije bilo svih onih novčanica koje su nam se juče ovde spočitavale, a te novčanice sa tim velikim brojem nula su postojale u vreme kada su članovi vlade Republike Srbije bili upravo ljudi iz Demokratske stranke. I da spomenem još dvojicu. Jeste zaboravili na Danka Đunića, na primjer? Jeste zaboravili na Milana Beka? Vi koji se... Šta priča ovaj čovek? Pa pričam o vašim kadrovima. Kojih se vi sad odričete? Vi koji se borite protiv tajkuna? Vi koji se borite protiv oligarhije? Vi koji se borite protiv organizovanog kriminala? Pa vi ste to izmislili u Republici Srbiji. Pa vi ste patentirali organizovani kriminal u našoj zemlji. Ovo su sve vaši kadrovi. Nisu ovo kadrovi Aleksandra Vučića, ovo su vaši kadrovi. Pričate o tome da je Aleksandar Vučić odgovoran za ratove 90. godina i da sve ono sa čim se danas suočavamo je posledica navodno neke Vučićeve politike iz 90. godina. Pa ja sam ovde zajedno sa nekim drugim mojim kolegama iz Srpske napredne stranke čitao pismo, u stvari to je čestitka pokojnog predsednika Demokratske stranke Zorana Đinđića od 28. juna 1994. godine komandantu Vojske Republike Srpske, generalu Ratku Mladiću, u kome mu čestita dan Vojske Republike Srpske i pozdravlja junačku vojsku Republike Srpske. I kako ste na kraju vi isti iz Demokratske stranke postupili sa tim čovekom, bolesnog čoveka, čoveka koji je do tada preživeo dva ili tri moždana udara, isporučili ste polumrtvog u Haški tribunal. Kako ste isporučili takođe polumrtvog Zdravka Tolimira? Tako što ste ga prevezli noću preko Drine, pa rekli da ga je uhapsila policija Republike Srpske i da ga niste vi isporučili Haškom tribunalu, nego da je to uradila Republika Srpska. E, se sećate, braće Banović? Pa to je bio povod za demonstracije ovih vaših prijatelja iz Jedinice za specijalne operacije. Kada ste rekli da su braća Banović kriminalci koji treba da se uhapse zato što se bave organizovanim kriminalom. I pripadnici Jedinice za specijalne operacije uhapse braću Banović, a vi ih isporučite Haškom tribunalu. Pa su onda ovi izašli, ti vaši prijatelji iz Jedinice za specijalne operacije, na autoput i blokirali autoput. Pa ste onda išli kod njih u Kulu da ih molite da taj autoput odblokiraju. I sve ste to zaboravili. I za sve to je ko je kriv? Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. Ne, vi ste krivi. Vi ste krivi za sve ono sa čim se Republika Srbija i dan danas suočava. Jer je Aleksandar Vučić zajedno sa ljudima iz Srpske napredne stranke 2012. godine preuzeo ne Švedsku, ne Norvešku, ne Dansku, nego zemlju koja je bila ruinirana i politički i ekonomski i u međunarodnom smislu. Bili smo zemlja koju niko nije uvažavao, koja nije imala svoje dostojanstvo, čija je ekonomija bila uništena, zemlju koja je bila u političkom haosu. Eto, takvu zemlju je nasledio Aleksandar Vučić 2012. godine. Danas smo lider u ovom delu Evrope i iako nismo punopravna članica Evropske unije, a tome težimo, bolji smo po svim parametrima od država koje su u Evropsku uniju ušle pre 10,
ili više godina. Eto, to je rezultat politike Aleksandra Vučića, a to je opet rezultat, odnosno ovo su vaši rezultati o kojima sam ja maločas govorio. I da slučajno ne biste pomislili da građani Srbije ne umeju da procene ko kako radi i kakvi su učinci nečijeg rada, o tome vam najbolje govore rezultati izbora. Zato na ovoj strani imate ovoliki broj narodnih poslanika, a zato vas ima toliko koliko vas ima. I sve dok budete vodili takvu politiku kakvu vodite, bit će vas toliko, a ja se nadam da će vas posle sledećih izbora biti još manje. Jer vi vodite samo destruktivnu politiku. Vi da ste malo politički pismeni, evo ja da sam nam primio na vaše mesto, ja bih rekao, ima u ovoj politici Aleksandra Vučića i nečeg što je dobro. A vi kritikujete sve, a građani Srbije vide, kao što je rekao Vesić, i autoputeve, vide škole, vide bolnice, vide da nam raste međunarodni ugled, vide da imamo sada snažnu i dobro opremljenu vojsku. Građani Srbije sve to vide. Vi to sve negirate. Opet kažem, da sam na vašem mestu, ja bih postupio drugačije. Možda biste imali više i bolje rezultate na izborima. Da kažete, čekajte, ovaj čovek je uradio i neke dobre stvari za Srbiju. Ne, vi negirate sve. Ništa ne valja. Ne valjaju autoputevi. Kad smo kod autoputeva, vi koji nam svakoga dana držite lekcije o tome da ćemo, evo samo što nismo izdali Kosovo i Metohiju, kritikujete projekat autoput Niš-Merdare. Pa kad gradimo autoput, onda šta će nam autoput do Kosova i Metohije? Zašto? Zato što Kosovo i Metohija valjda nije naše. Ali zato svakoga Božijeg dana govorite Kosovo i Metohija je sveta srpska zemlja, ne smemo da izdamo, potpisujemo proglase o mirnoj reintegraciji Kosova i Metohije u sastav Republike Srbije, a onda kada hoćemo da spojimo autoputem centralni deo Republike Srbije sa tim istim Kosovom i Metohijom, kažete to je put za Veliku Albaniju, to je put Velike Albanije. Pa čekajte, tema je, jel Kosovo i Metohija naše ili Kosovo i Metohija nije naše? Nemoguće je kad gradimo autoput da Kosovo i Metohija nije naše, a svaki drugi put je naše. Dakle, naše je. I zato što je naše, gradimo taj autoput. I gradit ćemo još mnogo autoputeva. Za razliku od vas koji niste gradili ništa i koji ste nam ostavili zemlju u haosu i rasulu. I mi smo je sada digli na noge. I upravo zato što smo je mi digli na noge, ja se nadam da građani Srbije nikada više vama neće dati poverenje i podršku da vodite državu Srbiju. I još jednu stvar da kažem i time završavam. Duboko sam ubeđen. Srpska napredna stranka će jednog dana sići sa vlasti. To uopšte nije sporno. To je zakon u svakoj demokratskoj državi. Jedno vreme ste na vlasti i onda dođe vreme kada više niste na vlasti. Ali samo nešto da vam kažem, moraće da se pojave neki novi ljudi, bolji i od vas i od nas, da bi nas pobedili i da bi oni došli na vlast. Vi da dođete na vlast, vi koji ste upropastili sve što vam je došlo pod ruku, nikada više vi vlast nećete videti. Ne zato što ja to kažem, nego zato što vam građani Srbije ne veruju, a rezultati izbora to potvrđuju.